Evo ako, šta ćeš od instrumenta? Hvala. Evo ovako, hvala ti lepo. Ovde na mom stočiću čega nema. Ima i patuljaka s Tajlanda. Sve živo. Znači, imam klarinet. Ta, evo, tarabuka ti je laka. Ksilofon. Neću, mene možeš da pitaš šta hoćeš, ja neću da svijem. Samo te pitam, ko je sve duo? Niko, to je čisto, to je za sad kupljeno. Ne bi ti dao. Evo ti ovo. Uši ovo. To mogu ja. Evo, ne moraš, evo tebi ovdje da bude ta rabuka pored. To je najlakše. Meni si dao u skladu s mojim talentom tih instrument. Evo ćeš klarinet što ne znaš. Valjda. Čekaj, šta? Tamara, ti ja ćemo dirigovati. Samo, jel nije neko? Niko, ne, to je novo, ljudi, pa ne bi vam dao. Ne bi vam dao. Čekaj, radi ostale. Za doček na aerodromu. A nisi loš uopšte. A vidiš, ja pogađam. Ajde, baj malo da dočekaj. Ajde, ajde solo, ajde kad idemo solo. Uopšte nisi loš. Ide Tito preko romana. Bravo. Bravo. Ovde čak i pišu note. Sola, do, re, mi, mi. I ovde. Odvijek sam bio poražen ozbiljnošću tvoje emisije. Da, ali ovo je prava. E, ali uopšte nisi loš na frulici. Hvala ti. Ozbilj.